Gotove su i ove sa sirom i špinatom. I danas pravimo pite sa mesom, a jednu ćemo nama onu sa špinatom. Sa mesom, sa krompirom i sa sirom i špinatom. Tako da mama i ja danas smo kod kuće spremamo. Napravile smo sinoć ove jufke, je li da mama? Da. Jufke. Imamo, ja mislim, 7 komada. Pa ću vam sad to da ubacim da vidite kako smo mi to sinoć spremali. Uglavnom, znate kad ja nešto spremam, sve nema konkretnih mjera, nego sve od prilike. Tako mama pravi, tako i ja se pravim od prilike. Sljedeći klip koji ćete da gledate je da vidite kako da spremite ove jufke i onda počinjemo da razvlačimo. Nema određene mjere nego od prilike. Pa ću vam pokazati kako treba izgleda tekstura, jel da? Samo brašno, voda i so, jel da? Da. I hladna voda. Jeste. Zato što se bolje razvija sa hladnom nego sa mlakom. Da ćemo nešto izmuce. Može. Neće više stavljati, pa ćemo vidjeti koliko će biti, pa ćemo onda još jednu turu praviti. Može. Možda sutra navečer. Ok. Da se lepo posolim. So. Evo so. Može se malo sad. Je dovoljno to sol. Jeste, ajde. I sad voda. Ajde. Sjeti onaj Šta? mikse, onaj Evo ga. stavlja se. Može staviti. Evo je. Evo mi idemo do haluća. Čekaj, još malo. Uključi. Ok. Stavi. Ajde. Jesi na dvicu? Poseljena. Jes. Sam dok malo ću da je brašno. Mislim da će nam trebati još malo. Tijesto je spremno. I sad će mama to da prekuva. Uglavnom vidite, znači otprilike brašno, voda i so. I sad da se prekuva par puta. Da dobije onako baš lijepu teksturu. Evo vidite ovako kako to moja majka radi. Znači mi ovo smo pravile noć prije. Mama kaže ona tako uglavnom napravi uveče te jufke i onda ih sutra ujutro razvije. Da se tako je i najlakše, a i najbolje budu. A inače možete isti dan da ih napravite pa da ostavite par sati u frižideru i onda da razvlačite. Međutim, ona kaže čak da nekad ostavi, mislim može biti po 2 dana tijesto. I sad se isječe. Možete na manje, veće loptice, zavisi koju veličinu hoćete da vam budu pite bureci. I onda svaku ovu lopticu nakuvate ovako. Po jednom oblikujete i onda ostavite nekih 15-20 minuta malo da tijesto odmori i ponovit ćemo opet proces, znači isto se nakuva. Sljedeći korak je malo ovako razvučete ih sa oklagijom svaku. Znači bitno je da ih onako formirate loptice, da ostavite 15 minuta i da ih opet jednom premjestite i onda ovako oklagijom. Mama kaže uglavnom kad pravi, ona pravi 1-2 ove, a sad je napravila dosta da možemo da zaledimo sebi. I sljedeći korak je jako bitan, a to je da svaku ovu jufku premažete sa uljem sa svih strana, da se ne zalijepi. I mi smo koristili ovako ovaj papir za pečenje, da ih razdvojimo. Možete da stavite ili u neku drugu, ili na tanjir, u neku plastiku. Evo ovako, znači sa svih strana nauljite. I mi smo na kraju stavili prozirnu ovu foliju. Evo još malo da se naulji. Znači prozirna folija, može obična kesa da nema vazduha preko krpa i ide u frižider. Laku noć. Sad će moja majka da pokaže vam postupak kako da razvučete jufku.
Znači malo brašna. Klagija. Eto ga, će ovako ovdje. Sad mi je malo tame, ali dobro. Jer me s noge zabole. Da. Znači treba vam neki stari stolnjak ovako. Pamučni. Pamučni. Organski pamuk, jel da? Organik. Eno ih kupe smeće, čuju se. Kao iz pekari. Iz buređince. Wow. Sad smo se slikali za thumbnail. Ali je ispalo dobro. Gledaj. Baka. Gledajte. Nigdje ne puca. Ti kaže, mama je pravila prije sa mlakom vodom ove juhke, ali kaže, ja ne vidjela na internetu da bolje kad se sa hladnom vodom zamijese, se bolje razvijaju ove juhke. Evo vidite. Tanke kao papir. Baš je dobro ispalo. Eto. Jesi sastavlja? Da, svaku, nisam rekla to da svaku malo premažemo ovu juhku sa puterom, istopi se puter i ulje. Malo samo poprskate. Eto ga. Baš je tanka, vidite. Ovo je, znači, mljeveno meso, je li govedna ili svinjetna? Pola govedna, pola svinjetna. I luk se izdinsta, a i što staviš? Biber i sol, jel? Ja. A vegetu? Malo. I malo vegete, a posebno se isjecka krompir iz skuva. Samo malo to. Malo da se prokuva, malo. Nismo snimili ovu sad kako smo razvlačali, evo sad ćemo sljedeću. Evo ga. Sad svako pravi, naravno, neko i stavi ulje pa razvlači, svako pravi drugačije. Mi ćemo ovako, ćemo ispet sebi jednu na plat sa špinatom i sa i sa onim, sa sirom. A ovdje ja pravim malo ovih za sebe, ovo su ovi okrajci. Da to pojedem sad. Evo ga.
Sad sam odozgo malo stavila ulja i ovako četkicom. Mama kaže se ovo zove šareni burek. Eto ga. I sad tu ide na pečenje na koliko je? Na 200 stepeni, jel? Ja znam kod sebe. Pa koliko, pa dobro, pa ne, pitam koliko kod sebe pečeš ti? Stavim 220, 250, tako. 220. Zavisi od redni. Da. Jedna mi je redna drugačija, jedna bolje peče, jedna... Znači kad zarolate onda malo razvučete. Eto. Ovdje je jedna slatka sa šećerom za tatu. On to voli sa šećerom. Ovcovi krajev pa ja malo stavila sa sirom. I sad sam ovdje nasjekla špinat, posolila. Pa ću da dodam jaja i fetu i cottage sir i pavlaku. Tako je to. Ostala nam još ova jedna, a ostale će biti sa sirom i sa špinatom. Eto. Znači špinat, feta, sir, cottage sir, pavlaka, jaja. Nisam stavila prašak za pecivo. Ne vezi. Možete staviti prašak za pecivo. Malo smo stavili neutralne pavlake. Evo ga. Da vidimo šta je s ovim malim šarenim pitama. Recimo, jaj. Zato što možeš samo malo poprskat vodom ovako, ako ćeš zaleđavat, nemoj kad izvadiš onda metniš u mikrovalnu ili naplati malo je zaliješ i onda bude isto. Dobro. A sad možda ja ne bi ništa. Sad stavimo krp preko i to je to. Jes, da se ono malo potpati. Može ovako. Sad pečem jednu ovu za doručak za nas, ovako na plat. Ova je najbolja. Evo sad ćemo ovu da okrenemo. Evo okrenula sam. Sad drugu sam znači skroz na niskoj temperaturi. Pa to on samo ostavi tako da. Znači ovo treba sve da sječete okolo, kažem, a čak i ovo tanko i da ne osjećeš. Pa, bude ljepše. Ali ti voliš, ona to mama se osjeća da bude ovako skroz tanko. I onda ja ovo sad pečem se sebi na plat. To je ovo što sam ispekla i malo dodala sira. Ovo je isto baš dobro. Evo ga. Ovaj sir ima pavlake u sebi, on je baš dobar. Kotič. Zadnja. Finalna. Bože da je zadnja. U današnjem Dan. jest. Hajron. Ćemo malo se, neke ćemo da pojedimo, neke ćemo da zaledimo. Ne znam da li sam ovo ja sada ovo da jedem. Evo ga. Što sam na plat pekla. Hvala. Mama se smije kako se ja namiješam da snimam. Je li tebi dobra? Nema probala. Ali je tanke kore. Pa štaš kad je debelo? Pa kao, da, evo, presjek. Gledajte. Kefir. Odličan. Znaš kako ovdje kažu, Bog te blagoslovio. God bless you.
Samo jed. Samo jed, Seko. Sirnica ima jedna. Odlično. Odlično. Ne mogu dočekati da se ohladi. Ona je tu znači. Što kaj? Tu završi. Sklonit ćemo mi ovo, dobro je. Sad ćemo naći da popijemo kafu. I onda nastavljamo dalje. Sad je 10, ja mislim pola 11. Smo oko pola 9 počela. 1-2 sata. Tu Martina budom tijesta, više tijesta imaš u toploj pogač kad jediš. Da me tješiš, jel? Ja, sigurno. Pa može još malo. Jušto dobro izgledaju. Ove su sa špinacom i sirom. Još malo treba. Malo. A uje su dobre. Još nadošle. Da. Gotove su i ove sa sirom i špinatom. Sad treba da operemo suđe i sredimo ovo i zatvaramo kuhinju za danas. Eto ga. Hvala Majko za pite. I sve kupa i nabavila je sve, ali sam tu i za mašinu. Kaže mama da si ti me bliže, ja bi tebi stalno pravila. Rekao jes pa da imam 100 kg, da vedim samo pite. Pa ne, imala 100 kad Ma. napravila jednu sedmičnu. Jednom sedmično. Aj kao kaže ove kao zdravi jer imaju špinata. Eto, hvala vam što ste gledali i ljubimo vas. Ćao!